Gradska biblioteka Vladislav Petković-Dis i Kancelarija za mlade organizuju trodnevnu humanitarnu akciju za Nemanju Božića iz Čačka, kome je hitno potrebna transplantacija bubrega. Zaposleni u biblioteci odlučili su da u ove svrhe doniraju knjige koje će aktivisti Kancelarije za mlade prodavati na gradskom trgu do petka u periodu od 12 do 16 časova, a sav prikupljeni novac biće uplaćen na Nemanjin račun. Cijene knjiga nisu određene. Dakle, pošto je u pitanju humanitarna akcija, Gradska biblioteka i mi smo se dogovorili da građani sami i samostalno odrede cijenu knjiga. Dakle, mogu donirati koliko god žele novca i izabrati knjigu koja njima u tom trenutku odgovara ili koju žele da imaju. Naravno, koju mi imamo trenutno u našem izboru ovde na štandovima. Također, pozvala bih ovim putem sve građane da nam se priključe koliko god ko može da donira, jako je bitno. U pitanju iznos od 17.500 evra koji je potreban za transplantaciju oba bubrega. Majka Nemanjina se također odlučila da donira jedan bubreg, tako da je jako važno i da to pomenemo da je zaista ta majčinska ljubav neograničena i zbog toga bismo stvarno apelovali na sve, koliko god može, privrednici u Čačku, dosta nam je i ljudi izašli u susret, dosta se ljudi javilo da donira knjige van gradske biblioteke, dakle to su učiteljice iz nekih škola, dom kulture. Biblioteka je donirala knjige dobitnika nagrade Disovo proleće, Mladi Dis, katalozi, izložbi, zbornici, poezije, časopisi Disovog proleća i slične. Akciji se priključio i Dragan Tolić, čija je priča o rikšama obišla Srbiju, a koji sada vozi za Nemanjin život. Htio sam pomorem malo ja na neki svoj način, pa sam onako sa njim u dogovoru reče pomorem sa vožnjom, znači kako god ono već može. A koliko košta vožnja i kakva je zainteresovana sugrađana? 100 dinara ili koliko da, znači ide sve humanitarno ovde, kutiju i to je to. Bar na neki način pomognemo, pošto svi mislim da možemo da pomognemo na neki način. I koliko dana će dugo da traju tvoje vožnje? 3 dana. A posle toga nastavljam ja, znači ovde ili na Moravi ili u parku ili na trgu. Nemanja bi trebalo da ode na operaciju u Istanbul, koja košta 17.500 evra, uz dodatne troškove lečenja na klinici Memorial, na kojoj bi Nemanja proveo 21 dan sa svojom majkom, kao i troškove pojedinih analiza pre same operacije. Mi ovde duhovno hranimo naše sugrađane, kao i mi budemo mnogo srećni kada radimo neke ovako lepe stvari. Ovo nije jedina akcija koju mi radimo. Mnogo akcija je iza nas koje smo odradili i volimo da pomažemo i našim drugarima da izmamimo osmehe na lice. Ovim putem Gradska biblioteka i Kancelarija za mlade vas pozivaju da podržite njihovu akciju, da posetite štand i kupite knjigu po ceni koju sami odaberete i da na taj način pomognete našem sugrađaninu Nemanji da ozdravi.